Ekipu Novog početka put vodi na jugoistok naše zemlje, u Dimitrovgrad. Ovde upoznajemo samohranu majku Jelenu i njene blizance. Jelena je vrlo mlada postala žena i majka, a nakon razvoda pokušava da sastavi kraj s krajem i u Dimitrovgradu živi pod kirijom. Mašta o lepoj kući u seoskoj sredini, a mi smo tu da ovoj složnoj maloj porodici obezbedimo novi početak. Večeras u 21 na prvom.